se, među cvijećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Čelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Putovanje gospođe Ruže. Na tebe je red. Pobedila sam. Ali zagolicalo me. Šta se tu čulo? Ne znam. Hajde da vidimo. Ne mogu da verujem. O ne, moja kuća. Moja kuća. Moja jadna kuća. Srušila se. Šta sada da radim? Možete da živite u nekom cvetu? U cvetu? Ne dolazi u obzir. Ja sam buba samica i mogu da živim samo u drvetu. Sigurno postoji još neko drvo. Nikako! Ovo je bilo 100-godišnje drvo, a tu su rasle i moje omiljene pečurke. Kako to da menjam u ovim godinama? Ne možemo da je ostavimo sad. Oh. Ja sam Maja, a ovo je Pavo. Ja sam Ruža, buba samica. Sigurno nekuda možete da odete. Poći ćemo mi s vama. Pa, mogla bih do mog brata Johna, ali nisam ga dugo videla. Nas dvoje se uglavnom prepiremo. Gde živi vaš brat? Blizu jezera. Pavo, pomoći ćemo Ruži, jel tako? Pa, dobro. Znači, neću ovde da ostanem 107 godina. Izvinite, ali jezero je na drugu stranu. Majo, hajde da se igramo. Plašim se da će da se iskupi. Ali ona me plaši. Jao! Dobro sam. Samo sam se istezala. Ali mogu ja sama. Ne, mogu sama. Pavo, nije bilo namerno. Ne vidi dobro, stvarno smo joj potrebni. Majo, ona ne želi našu pomoć. Gospođa Ružo, pazite na koren. Dobro sam, ne treba mi pomoć. Dobro, hajde nastavljamo. Nikad ne bi volao da živim s njom. Ponaša se kao general. Pavo, možda slabo vidim, ali mi je zato sluh odličan. Ako tako nastaviš, možda odlučim da se uselim u tvoju kuću. Ali to bi stvarno bilo nezgodno. Znate, košnica je mala i kraljica ne prima bube unutra. A moja komora za spavanje je stvarno malecna. Samo se šalila, Pavo. Pavo, šali se s tobom. Potražit ću prečicu do jezera. Odmah se vraćam.
Ovaj miris mi je poznat. Reci mi, Pavo, da li tamo u ćošku vidiš cvijet sa 6 latica pun naranđastih prašnika? Da. Probaj ga i kaži mi šta misliš. To je rezeda. Obožavala sam taj miris kad sam bila mala. Nije loše. Wow, ovuda stvarno ne možete, gospođa Ružo. Ne vidite dobro. Ovaj put ću morati da se saglasim s tobom, mali Pavo. Ja nisam mali. Dolazi oluja. Treba da stignemo do vašeg brata Johna pre oluje ili ćemo načisto da pokisnemo. Prednost slabog vida je to što ne vidiš ono čega se plašiš. Idemo! Pavo! Mogu sama. Ovo nije most, već tobogan. Gospođa Ruža! Vas dvoje me terate na razne ludosti. To me podsjeća na mladost. Hvala vam. Hajdemo dalje. Uspjećemo. Al se ljulja. Pavo, treba da učvrstimo most. Pomoći ćemo vam. Most je polomljen. Šta ćemo sad? Dodajte mi tu lijanu, deco. Izvolite, gospođa Ruža. Hvala. Možete li malo da me pogurate? Propustili ste odličnu zabavu. Ovaj put me je potpuno podmladio, deco. Hajde, idemo dalje. 1, 2, 1, 2, napred marš, deco! Ovo mi ništa nije poznato. Gde bi to drvo moglo da bude? Odmorite se malo, gospođa Ružo. Ja ću da ga nađem. Moram da ti priznam da sam zabrinuta, Pavo. Zbog čega? Zbog oluje? Ne brinite, ja sam tu. Ma ne, plašim se susreta sa Johnom. Šta ako ne bude hteo da me primi? Pa, to me ne bi iznenadilo. Možda više voli da bude sam. Gospodine John, jeste li tu? Johne! Johne! Gospodin John, buba samac? Da li me je neko zvao? Uspela sam da vas nađem. Vaša sestra Ruža s druge strane jezera vas traži. Moja kresta? Kakva kresta? Vaša sestra, Ruža buba samica. Ostala je bez svoje kuće. Moja sestra? Zaboga, zaboga. Primit ćete kod sebe, zar ne? Približava se oluja. Izgrebala ju je tuja? Jadna moja Ruža. Ne, približava se oluja. Može li da se sakrije kod vas? Nije da ne želim da je primim, ali vi ne poznajete moju dragu Ružu. Ona voli red, a moja kuća je u haosu. Ne smem da je primim dok je ne pospremim. Sigurno joj neće smetati. Idem po nju, važi? I, dragi moj mali Pavo, ova avantura se primiče kraju. Nisam mali, već sam vam to rekao, gospođa Ružo. Idem da sakupim malo polena, to će da me smiri. Kakvo lepo cveće, još je lepše nego ona rozada. Rezeda,
Izgleda kao zelena zvezda sa sjajnim dlačicama. Kao da je posuta rosom. Posuta rosom? Ne! To je muholovka! Pavo, pazi, ona jede insekte! Lepljivo je! Ne! Plašim se, gospođa Ružo! Daj ruku, Pavo! Jesi li dobro, Pavo? Vid mi je možda oslabio, ali i dalje imam jak instinkt. Zar ne, moj dragi Pavo? Gospođa Ružo, vi ste sjajni. Zdravo, Ružo! Zdravo, John! Konačno neko koga mogu jasno da čujem. Ovo su moji novi prijatelji Pavo i Maja. Mnogo su mi učinili. I siguran sam da smo zaslužili nešto slatko. Pavo! Hajdemo brzo unutra. Napravit ću nam ručak. Baš divno. Ovdje će zaista da mi bude udobno. Zar ne, moj dragi mali John?